Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju intervju Knjaževac Info. Kao što znate, u Srbiji je na snazi štrajk advokata. Posle 7 nedelja obustave rada advokata i neuspešnih pregovora sa Ministarstvom pravde, štrajku se ne vidi kraj. Advokati u celoj Srbiji nastavljaju s obustavom rada, jer predloženim izmenama zakona nisu ispunjeni njihovi zahtevi u vezi sa nadležnostima javnih beležnika kod ugovora o prometu nepokretnosti. U javnosti se spekuliše o pravim razlozima za štrajk. Navodi se da je on politički instruisan, da iza štrajka stoje moćni biznismeni Srbije. Kako bi saznali o čemu se zapravo radi, razgovarali smo sa knjaževačkim advokatima Ljiljanom Simonović, Zoranom Deronićem i Miodragom Radančićem, našim sugrađanima koji su daleko od politike i tajkuna, koji samo žele da rade svoj posao i da žive od njega. Ja bih pre svega kao dugogodišnji advokat, 27 godina, a pre toga također radnik u vezi sa sudstvom, pravosuđem, 13 godina sam proveo na radu u sudu. Pre svega, ja bi pozdravila vašu televiziju što je došla da čuje šta je to što mi advokati tražimo, zbog čega smo mi obustavili naš rad, da i naši građani u Knjaževcu budu upoznati sa tim, da znači prave razloge štrajka vide. Nisu to nikakve poreze, kako se u narodu uvrženo je, mada već nakon svih događaja narod počinje da shvati, da nas pita da li je moguće da nam je sve to učinjeno. Dakle, nisu to pre svega poreze i to je, ali to je mnogo lako rešivo i rešilo bi se lakše nego ona druga teža strana. Nama, advokatima, praktično, donošenjem zakona o javnom beležništvu i donošenjem zakona o prometu nepokretnosti, konkretno mislim na advokate u našem Knjaževcu, a to je verovatno i u svim drugim manjim mestima, oduzete je, pa da ovako, po mojoj proceni, bar 90% posla kojim smo se mi bavili. Dakle, mi više nemamo u prometu nepokretnosti, gde postoji niz ugovora kojima se vrši promet nepokretnosti, zatim porodični ugovori, niz drugih ugovora, nemamo više nikakvu mogućnost da tu radimo. Pa to je bilo, ako ne više, ali 40% našeg posla. 40% našeg posla. Ti zakoni su jednostavno doneti. Advokatska komora Srbije je imala primedbe na te zakone. Na zakon o javnom beležništvu još 2010. ne sećam se tačno, ili 2011. kada je bilo govora, kad se zagovaralo za donošenje tog zakona, advokati su reagovali, svi mi smo to dobili od naše advokatske komore i videli smo koje su primedbe, mada se to prećutuje sada u medijima kad se pojavi, naš ministar ili bliži njemu, a mnogo visoko od nas, oni pitaju zašto smo ćutali. Nismo mi ćutali, primedbi je bilo još onda, ali ih niko nije uvažio. Želim da kažem još nešto ovom našim građanima, narodu, kogod ovo čuje. 8.500 advokata u Srbiji, koliko nas je? Pa mi od toga živimo. Mi svi se trudimo da pomognemo narodu, ali ne samo narodu, nego i sudu. Kogod hoće, neka proveri. Mnogo se lakše i brže završi spor gde ima advokata, nego i spor gde nema advokata, gde su stranke neuke, sud ne može da ih uči. Mnogo puta sam sud upućuje na advokata. Bili smo uvek cenjena branša, cenjena struka, trudili smo se sami i sami smo štitili to da budemo cenjeni i poštovani. I zaključuje, ne može biti sumnje u ispravnost onoga što mi obustavom rada tražimo, jer nas 8.500, mislim, zajedno,
mora biti da smo pametniji od onih koji su sada na vlasti i u prilici da donose bilo kakve zakone. Kažem bilo kakve, nismo protiv notarstva, ali ne da se zadire u prava advokata, ne da se advokatima oduzima posao. Neka uporedo i notar može to da radi, ali neka se ostavi građaninu da bira. Građani imaju veru u advokata, to govorim iz ličnog iskustva. I oni kad završe posao jedan kod advokata i zadovoljni su, vraćaju se kod njega. Ako će sada kod notara neka, ali da se ne zadire u prava advokata. A s druge strane, želim da kažem i ovo, da naglasim. Notari, sigurno će to, ljudi su položili i bit će tu, pružit će oni usluge, radit će valjano svoj posao. Ali, ako neko dolazi iz privrede, položi notarski ispit za javnog beležnika, ne može on da zna što zna advokat koji se godina bavi time i samo mu je to posao. Znači, mora da se uči. Biće tu i grešaka, biće tu svega, a na kraju već se i čuje o tome. Neću da imati grešaka, da notari, ovde ga nemamo mi u Knjaževcu notara, ali susedni Zaječar ima, već se priča da notar ponekad ne zna šta treba da radi, pa zove u sud šta da radi. Znači, a advokati, ako je on mlad advokat, pa ne zna, on će uputiti kod ovoga ili kod mene, idite tamo iskusni, imao iskustvo i tako dalje. Dobro, znači to je to što ja hoću da kažem i ponavljam. Neka niko ne misli da nas 8.500 ne znamo šta hoćemo. Znamo šta hoćemo. Porez hoćemo da plaćamo. Prema stanju u društvu i ta povećanja, da se gleda ekonomsko stanje građana i sve to, jer mi naše sve usluge ne možemo da naplatimo. Mi našu uslugu naplaćujemo i ispod. Znači, hoćemo da plaćamo porezu, ali hoćemo da se izborimo i istrajat ćemo do kraja. Do kraja istrajat ćemo da nam se posao vrati. Nama je posao oduzet napred pomenutim zakonima o javnom beležništvu, zakonom o prometu nepokretnosti, gde decidirano stoji da samo ugovor sačinjen i overen od notara proizvodi pravno dejstvo i dakle bit će osnovu uknjižbe. I zakonom o notarstvu koji ste upravo pomenuli, pogotovo advokatima u manjim mestima se i prosto rečeno oduzima pravo na zaradu i pravo na egzistenciju. Tako je. Mi, advokati, nemamo nikakva druga primanja osim tih naših zarada. Ja nemam maloletnu decu da izdržavam, ali većina advokata koji su ovde prisutni imaju maloletnu decu, imaju svoje porodice, imaju nezaposlene članove porodica. Mi od toga živimo. Mi od toga živimo i ovakvim uzimanjem, posebno ponavljam nama, jer ovde nema tog vrhunskog kriminala, niti na kraju i kad se dogodi nešto teško, oni posežu za advokatima dalje, više koji su čuveni i tako dalje, dobro, to je pravo svakog građanina, međutim i ti advokati su sa nama i oni su u obustavi rada, jer oni znaju šta je sa nama u provinciji. I to je tačno da tim zakonom mi u provinciji, zato sam malo pre rekla, 90% posla su nam uzeli. Jer više nema, ovde je narod napustio zemlju, nema ni poljskih službenosti, nema ni zauzeća, nema preoravanja, niko ne ore i ne seje, sela su nam ostarela i mi stvarno sa ovakvim nećemo moći da izdržavamo svoje porodice i da plaćamo obaveze prema državi. A, ako dozvolite, još nešto bih rekla. U ovom našem Knjaževcu smatram da nas ni naša ta lokalna vlast ne smatra onim što mi jesmo i što je ova branša bila u svim sistemima i u Jugoslaviji pre
40. i posle 40. ne smatraju se ni. To su pokazali svojim gestom ovde gde smo mi danas. Ovo je moj objekat koji je na zakupljenom zemljištu. Svakog meseca ja moram da zaradim 4500 dinara da platim opštini zakup ove površine od 19,30 kvadrata. Pozvali su nas da otkupimo to. Naveli nas na troškove velike. Svi smo mi imali otprilike 50.000 po advokatu troškove, da bi na kraju rekli da ne možemo da otkupimo. Eto, koliko nas i naša lokalna ovako vlast smatrite ti, a Boga mi koliko znam, nešto nema više ranije bilo, pa iz opštine, kad je dan opštine, pozovu predstavnika advokature da bude prisutan na svečanoj sednici. To je prestalo, ni toga više nema. Nisam čula ni jednog advokata da... Eto, tako nas ovako lokalno tretiraju. Eto, to je to. Ja drugo... Istreni smo, još samo da kažem i ovo. Štampa kaže, ja to ne znam, provereno verovatno i niko od prisutnih kolega ovde ne zna, zagovara se formiranje nove komore. Pa to nema nigde. Oni hoće očigledno da uvuku, ja takav utisak imam, i tu komoru koja je jedinstvena i koja nema veze sa partijskom pripadnošću i sa ovim... Izgleda hoće da pravi i partijske komore. Ko zna onda koliko će ako ovo zaživi da imamo komora. Nadam se da neće, a mi ćemo do kraja i mislim da ćemo istrajati, jer mi jesmo u pravu, kao što smo se kitili bedževima kad smo imali te skupove i proteste u Nišu, na nivou Niške, advokati su u pravu, jesu u pravu. I neka naši građani, mada mislim, građani svojim advokatima veruju kao i lekarima. Ja lično smatram da su oni već videli i uvideli. Jer radeći sa svojim advokatom imaju puno poverenja u nas, oni znaju i kakvi smo ljudi, tako da, ali evo, ovo neka pomogne da narod, da građani Knjaževca shvate zašto se njihovi advokati bune. I neka nam pomognu ako mogu. A još jedan put, hvala vašoj televiziji, vi ste prvi koji ste došli da pitate nešto advokate Knjaževca za mojih 27 godina u advokaturi. Jedino dolazili su mi novinari, kad sam izabrana za advokata, jer sam bila najpre prva žena sudija u Knjaževačkom sudiju, a potom sam bila prva žena advokat u advokaturi Knjaževačkoj, tim povodom su dolazili pisane štampe i evo sada još jedan put hvala vam što ste došli. Pre svega iskoristit ću priliku da vam se zahvalim što ste omogućili da se glas knjaževačkih advokata čuje. Ovih dana u medijima susrećemo se sa jednom medijskom blokadom gde naš glas ne može da se čuje i ako se čuje, on obično bude izvrnut. Spočitava se advokatima da su protiv samog sistema javnog beležništva, što nije istina. Naravno da javni beležnik, odnosno notarijat kao ustanova je neophodno u našem pravnom sistemu, šta više on ima i tradiciju u našoj pravnoj istoriji, tako da nismo mi protiv notara. Kao što vidite, i niko od predstavnika advokatskih komora ne napada same notare. Napadamo sistem po kojim je notarijat kolokvijalno uveden u naš pravni sistem. Naime, takav sistem notarijata kod nas se opravdava činjenicom da mi želimo da uđemo u Evropsku uniju i, Bože moj, u Evropskoj uniji i u svim državama Evropske unije postoje
notari i to je sasvim normalna pojava. Želim sad i koristim ovu priliku da kažem tačno je to, u svim razvijenim zemljama Evropske unije postoje notari, međutim, sam sistem javnog beležništva kod njih je dosta, dosta drugačije uređen. Sistem koji je predložen i naravno uveden kod nas usvajanjem zakona o javnom beležništvu je sistem koji postoji u Rumuniji, kao jednoj od zemalja Evropske unije, a složit će se i gledaoci vi da Rumunija nije baš razvijena zemlja Evropske unije. Ima mnogo drugačijih sistema, eto, zašto recimo kod nas nije mogao da bude uveden sistem iz Nemačke, gde notar kao nosioc i imaoc javnih ovlašćenja služi da ubrza pravni promet. Šta više, postoji mogućnost da i advokati budu notari. U Češkoj i u drugim zemljama Evropske unije gde postoji notarijat, njihove usluge su reda veličine 2 do 3 evra. Međutim, kod nas, usvojenom javnobeležničkom tarifom, pravni promet je opterećen i tim dodatnim finansijskim izdacima. Naime, nešto ranije što je koštalo 1090 dinara, košta danas 4500. Tako i da sa te strane trebaju građani da shvate da je ovaj protest advokata i ova obustava rada upereni na to da se zaštite građani, pre svega tim visokim cenama notarskih usluga. Kao što sam već napomenuo, notar služi da bi ubrzao pravni promet, međutim, kod nas se dešava suprotno. Zaista veliki su redovi i liste čekanja kod notara, jer je dosta, dosta iskomplikovan danas pravni promet. Što suština samog notarijata nije. On služi da bi se ubrzao i olakšao i uprostio taj sam pravni promet. Što se tiče mene lično kao advokata, mene zakon o javnom beležništvu dosta, dosta pogađa. Veliki deo mojih prihoda mesečnih se odnosio na sastavljanje ugovora o prometu nepokretnosti, međutim, ne samo njih, i ugovora koje se tiču naslednog prava, to su ugovori o doživotnom izdržavanju, ugovori o raspodeli imovine za života, za koje je isto predviđena stroga forma, ali koja je zadovoljena preko učešća suda u zaključenju tih ugovora. Danas, novim zakonom, meni je uskraćeno pravo da vršim pravnu pomoć građanima, a koje se tiču regulisanja njihovih privatno-pravnih odnosa iz naslednog prava, iz porodičnog prava i naravno uopšte iz obligacionog prava, pogotovo ono koje se tiče prometa nepokretnosti. Ukratko bi dotakao i temu poreza i našeg zahteva da se porez smanji. Naime, postoji jedna predrasuda kod građana Srbije i građana našeg grada da advokati ne plaćaju porez. To nije istina. Svakog meseca nama se porez naplaćuje. Te su obaveze takve da dosta opterećuju moje poslovanje i moju egzistenciju za život. Šta više, želim i da istaknem i to da ja ukoliko ne platim porez 2 meseca, 3 meseca maksimum, meni se blokira račun i ja te svoje obaveze moram redovno da ispunjavam. Tako da je to još jedan naš veliki problem. Mi ne tražimo da ne plaćamo porez, taman posla. Znači, kad smo polagali zakletvu za advokata, mi smo se i obavezali da ćemo da poštujemo ustav i zakone, tako da je to ustavna i zakonska obaveza svakog građanina od koje mi ne bežimo. Međutim, u trenucima kada je duboka ekonomska kriza, gde je platežna moć stanovništva smanjena,
neophodno je da se smanje i ti nameti koje stoje advokatima. Vidite mnogobrojne ekonomske analitičare koji uporno pričaju o tome da se ti nameti trebaju smanjiti i samoj privredi, pogotovo malim preduzećima, zato što opterećuju njihovo poslovanje. Isto tako i nama, koji imamo pravno svojstvo preduzetnika, ti porezi dosta smetaju. I tako sad advokat da plaća poreze kada mu je 90% posla oduzeto zakonom? Upravo tako. Znači nama oduzimaju veliki segment usluga koje smo mi pružali građanima, koje potpadaju pod pravnu pomoć, i izmestili i dali ekskluzivno pravo notarima da to čine. Da budem terminološki jasan, javnim beležnicima. Bitno napomenuti da posao koji je dat javnim beležnicima, da taj posao ne mogu da obavljaju advokati. To je veoma bitno. Da, advokati ne mogu da sastavljaju više ugovore. Šta više, i građani ne mogu da sastavljaju ugovore, tako da ja, recimo, ako želim da izvršim neki pravni promet, recimo da sa sebe prenesem neku nepokretnost na svoju decu, ja ću morati da se obratim notaru i da platim takvu uslugu, pogotovo što je moja profesija advokatura, naravno i ja to znam sam da uradim. Međutim, i mnogi građani, danas je internet, svako može da skine pelcer, znači tu bi uštedeo dosta da može sam da sastavi i da ga preda notaru na overu. Tako da, u suštini, to je i udar na džep i građana. Advokata u Srbiji ima 8500. Siguran sam da 90%, ako ne i veći procenat advokata, su potpuno politični ljudi koje ne interesuje politika, već ih interesuje samo svoja struka, interesuje ih da svoj posao rade savesno, da pružaju adekvatnu pravnu zaštitu svojim klijentima i da, pružajući tu pravnu zaštitu, poštuju sve pozitivne propise u našoj zemlji. Međutim, pojavljuje se kroz medije jedna sasvim drugačija priča, a to je da je ova obustava rada advokata u celoj Srbiji usmerena ka ostvarivanju nekih drugih ciljeva koji nemaju za posljedicu zaštitu prava, zaštitu ustava, zaštitu interesa advokata i iznad svega zaštitu građanstva i zaštitu pravnih interesa građana, već da je za cilj ova obustava rada rušenja aktuelne vlasti, počeo od toga što ćemo tražiti i samu ostavku ministra, počeo od toga što ćemo preduzimati neke druge pravne radnje u cilju sprečavanja vođenja postupaka protiv lica označenih u Srbiji kao tajkuni ili da su advokati u sprezi sa takozvanom tajkunskom mafijom, tajkunsko-političkom mafijom ili kakve već formulacija te kategorije ljudi. Ova obustava rada je rezultat nepoštovanja propisa, nepoštovanja zakonodavne procedure. Mi imamo zasedanje Skupštine 31. augusta, gde je donet set zakona kojima se daje ekskluzivno pravo javnim beležnicima na izradu ugovora i akata o kojima su pričali već moje kolege u prethodnim njihovim izjavama. A takav zakon stupa na snagu odmah sutradan. Niti su ti predlozi zakona bili na javnoj raspravi, niti je konsultovana Advokatska komora Srbije, niti je Advokatska komora Srbije uspela da reaguje pa da obavesti nishodno druge komore koji ulaze u sastav Advokatske komore Srbije da i mi damo svoju reč u svom zakonu. Ne, već je odmah od prvog stupio zakon na snagu, tako da smo mi od prvog imali, osim nekih tekućih poslova i probleme da objasnimo ljudima, da ne možemo više da sačinjavamo ugovore. I meni i mojim kolegama pripremali smo celog leta stranke da uknjiže svoje nepokretnosti, objasnili smo im šta treba da rade, kako i na koji način će moći to da prenesu, da dođu kod nas da im sačinim ugovore, i odjedan put mi imamo za dva dana nove propise i ljudi dolaze i sad misle da se mi poigravamo sa njima, sa njihovim pravnim interesima. Međutim, ne, mi njih upućujemo u sudu, gde sud još uvek nije mogao adekvatno da reaguje na takve stvari, imajući u vidu da u Knjaževcu nema javnog beležnika i da to mora da se radi overa ugovora od strane suda. Mi znamo
da radimo u maloj sredini. I mi znamo da nas ljudi, odnosno naše stranke, podržavaju. I kod mene i kod ostalih kolega dolaze ljudi i znaju da nećemo moći odmah dok traje obustava rada da predamo odgovarajuće podneske sudu, inicijalne akte, i ljudi imaju strpljenja i znaju kako mi živimo i znaju kolikim mi bogatstvom raspolažemo. Ako se može reći da je naša imovina predstavlja određeno bogatstvo. To u malim sredinama ne postoji. I mi u malim sredinama ne možemo biti u sprezi niti sa politikom, niti sa tajkunima. To je u Knjaževcu neostvarljivo. Niti je pak naša želja takva da mi imamo spregu sa takvim ljudima. I takvi ljudi imaju pravo na pravnu zaštitu. To je njihovo ustavno pravo. To njima garantuju i drugi zakoni. Ali mi ne želimo, zastupajući takve ljude koji imaju pravo da zakucaju na naša vrata, i mi po kodeksu advokatske etike ne smemo da ih odbijemo, osim u određenim slučajima koji zakon tačno navodi, ali mi, znači, zastupajući te ljude, to ne radimo tako što ćemo da zloupotrebljavamo prava i da zloupotrebljavamo interese svih advokata. I ono što narod isto mora da zna, a to je da se obustava ne odnosi na sve radnje procesne koje advokat može da preduzima, znači ne odnosi se na one radnje koje zbog prolaska proteka roka prestaje mogućnost da se takva radnja nakon proteka roka ponovo preduzme, to se upravo zove prekluzivni rokovi. Mi smo dužni da takvim ljudima napišemo odgovarajuća akta, bilo da se radi o tužbama, bilo da se radi prigovorima, žalbama, kako bi zaštitili pravne interese takvih ljudi. I to svi advokati rade vrlo odgovorno i niko ne želi osim toga da dalje nešto preduzima. Isto hoću i ovo da naglasim. Da, se često objavljuje u medijima da advokati hoće da rade, ali im neko to zabranjuje. To nije tačno. Ja lično mogu da kažem za sebe, a i za ove ljude koji su ovde prisutni, jer razgovaramo stalno svakodnevno, svi su uporni i istrajni da zaštite interese građanstva i da zaštite interese ove struke koja egzistira u Srbiji stotinama godina. Nema lica koje žele da krše štrajk. Ukoliko to prekrše, oni vrše povredu radne discipline. Jer smo mi, učlanjivajući se, upisivajući se u advokatske komore, ja sam konkretno upisan u advokatskoj komori Niša, ali Knjaževčanin sam, pa sam zato ovde. Mi smo prihvatili statut komore i tamo jasno kaže svaki advokat je dužan da poštuje odluku svoje komore. Da li ta odluka bila valjana ili ne, a ja sam siguran da je ova odluka valjana, mi smo dužni da je poštujemo. Ne poštujući, mi činimo disciplinski prestup i komora preko svojih disciplinskih organa ima pravo da nam izrekne odgovarajuće sankcije. Te, pošto je advokatska komora Niš to i uradila, čiji sam ja član, oni su po meni potpuno ispravno postupili, jer ti advokati, neću da spominjem da se radi o pripadnicima određenih partija ili ne, to znači uopšte nije predmet ovog razgovora, su svesno prekršili odluku komore kojoj pripadaju. I zato su oni sada suspendovani i ne mogu da rade vrlo opravdano. Sve u svemu što smo mogli da čujemo danas ovde, nema nikakve političke pozdaje, niko ne stoji za vas, vi samo želite da se izborite za svoje prava i za prava građana. Apsolutno. Upravo taj zakon o javnom beležništvu šteti naravno advokatima, ali veoma veliku štetu nanosi i građanima. I samim građanima. Mi živimo u jednoj sredini koja je vrlo siromašna. Zamislite ljude u selu koji još uvijek hoće da kupe njivu. I jednu njivu koju plate za veoma male pare, njih će izrada ugovora kod javnog beležnika i plaćanje takse, te kasnije uknjiženja, koštati više nego koliko sad tržišno vredi takva jedna nepokretnost. Time se tera narod da se vrši kupoprodaja mimo zvanične i zakonom predviđene procedure. I mi ćemo imati sijaset, kao što smo nekada imali, pa to posle mora da se ispravlja u jednoj sudskoj proceduri, imat ćemo promet koji nigde nije evidentiran. Upravo to što kažete, ljudi neće da evidentiraju promet nepokretnosti, mnogo treba plate, a plus mnogo vremena treba da prođe, jer je ovo javno beležništvo usporilo pravni promet. U Nišu ima 4 javna beležnika.
Oni su pre jedno mesec dana zakazivali overe ugovora za kraj novembra. Sada su već možda ušli u 2015. godini. Zamislite kupca i prodavca nepokretnosti koji su se dogovorili i ne mogu da overe ugovor. Svako od njih ima pravo, ako nađe nekog drugog povoljnijeg, da otkaže taj pravni posao i da sa nekim drugim zaključi. Jer on ne može da ga obaveže niti kaparom, niti nekim avansom, jer svaki takav pravni posao nema tu pravnu snagu po postojećim zakonima i ne može nikako da ga obezbedi da će kasnije sa njim završiti pravni posao kako treba i u skladu sa zakonom. Nesigurnost građana. Pravna, zaista jedna prava pravna nesigurnost. I koliko se radi pogrešno, govori to da smo juče imali ministra koji kaže da već ima predlog zakona o kome znaju novinari, a ne znamo mi advokati kakav je taj predlog zakona i da li je on odgovarajući i da li će on konačno da bude zadovoljavajući za sve nas i da prekinemo sa obostranom radom.